Republika Srbija je ispunila sve svoje obaveze iz akreditacionog plana i prethodne godine završila IPARD program koji je od strane Komisije 20. januara Evropske komisije zvanično usvojen, tako da se naše operativne strukture u okviru Ministarstva poljoprivrede, Sektor za ruralni razvoj i Uprava za agrarna plaćanja nalaze u fazi intenzivnih priprema za proces akreditacije koji podrazumeva uspostavljanje jedne transparentne i obučene administrativne strukture kako bismo do kraja ove godine ispunili sve ostale uslove. Paralelno radimo i na komunikaciji sa našim poljoprivrednim proizvođačima, radimo na obukama naših stručnih savjetodavnih službi kako bismo svim potencijalnim korisnicima približili materiju IPARD-a koja nam je veoma značajna i zbog budućih pregovora i samog članstva u Evropskoj uniji. U prvoj polovini sljedeće godine se očekuje da završimo kompletan proces. Poslednji kvartal ove godine, to je poslednja trećina godine, će verovatno da se šalje ceo taj akreditacioni paket preko našeg Ministarstva finansija na uvid kada dolaze kolege iz Brisela i ustanovljavaju da li smo ispunili sve uslove koji se očekuju od nas za sam proces akreditacije. Čime bismo mogli da počnemo i u objavu zvaničnih poziva za same korisnike za konkurs. U odnosu na sam IPARD program, da ne zaboravimo da je do 2020. opredeljeno 175 miliona evra bespovratnih sredstava, a da troškovi na godišnjem nivou će iznositi čak kada postignemo pun kapacitet nekoliko miliona evra, tako da čak i iz tog dela možemo vidjeti da je nesumnjiva korist, a indirektni efekti koji će biti u usvajanju metodologije korišćenja evropskih sredstava su nemerljivi obzirom na zaključak vlade da treba da budemo spremni za samo članstvo u Evropskoj uniji već 2020. godine. Odobreno nam je od strane Evropske komisije 175 miliona evra ukupne pomoći predpristupne oblasti ruralnog razvoja do 2020. godine. Sredstva mogu da se troše po principu N+3, znači sredstva opredeljena za 2015. godinu mogu da se troše do 2018. godine. Za razliku od prethodnog finansijskog perioda, Evropska komisija će vršiti procenu svakih par godina utroška tih sredstava, tako da apsorpcija, ako bude povoljna i kvalitetna, možemo tražiti i dodatna sredstva